ali zato se sada vraćamo na ozbiljno brz, neodoljiv i neumoljiv ritam, ako se Bojan slaže. Ja da, svaki nastup je neumoljiv, ali i neodoljiv. Ali ajde da vidimo o čemu se radi, ajde. Neodoljiv, neumoljiv, ole te i suviše, rad mi kapi, duša ubiše. U prvoj epizodi si imala izuzetno težak zadatak, budući da si rekla da ti ne odgovara toliko da baš u prvoj pevaš na engleskom jeziku. Ovoga puta potpuno sve u tvom maniru. Kako se pripremaš za... Na svom terenu. Na svom terenu, za imitaciju Cece Ražnatović. Pa onako, uvežbala sam koreografiju, u stvari to je više onako spontana neka koreografija njena, neki spontani pokret i to će biti sasvim lagano. Ja sam noćas jedna više, s kojom nisi tu. To! Ja sam noćas jedna više, s kojom nisi tu. Zašto? Znaš ti kako pevala moja baba Mileva? A tvoja baba neka pevala? Niko. Niko? Niko u familiji, ja sam izrod. Stvarno? Majke. Izrod. Ma jesi sigurna? Svi kao pokušavaju nešto da pevaju. Da. Ne, moraju se prababe pravi. Brat od strica voli da pevali, čak ne znam. Jeste ovo snimali što sam ja pričala sad? Da, sve smo snimali. Ne, nemoj da čuje brata, ne znam da peva. Otova si, da će svi da čuje. Ne, reci mi, ko je za tebe neodoljiv i neumoljiv? Moj suprug je neodoljiv, ali nije neumoljiv. A jel tako, dobro. Tanja, jedva čekam da te vidimo u novoj ulozi. Hvala. Pomoći ću ti. Dakle, spremna? Da. Tremu smo ugazili prošli put onim rukavicama za boks. Malo. Jest. Ajde, nadam se da će večeras biti bolje. Želimo ti mnogo sreće. Dobro. Hvala ti. Izvolite na lift. Hvala. Tanja Savić, dame i gospodo, večeras kao potpuno neodoljiva i potpuno neumoljiva Ceca Ražnatović. Izađi, Tanja, dođi nam ovde. Tanja, si to ti?
jesi li to ti? Da ne rizikujemo sada ova voda sa strujom, pomoći ćemo ti s ovim našim mikrofonom. Crkom je mikrofon. Pa logično, posle ovoliko vode, mada je bilo i vatre, mislim, sa ove druge strane. Nekako... Ovu vatru voda nije ugasila. Tanja Savić, večeras idite. Kako si... Ovo je tvoj teren, mi smo se sjajno zabavljali, pretpostavljam i publika kraj malih ekrana. Kako si se ti zabavila? Meni je bilo fenomenalno. Sad ništa ne vidim. Ne znam da skinem naočare. Šminka se razmazala, verovatno. Ne, odlično, odlično, odlično. Skini. Mislim, naočare. Ne, naši šminkiri su sjajni. Ta šminka stoji za cement. Ma to je to. Pa pogledajte, tako je. Ja jedno čekam u stvari da čujem komentare žirija, jer sam se plašio vode, Zura nikako da dođe do reči, hoće, ajde, ajde, kako da puška. Nekad je već, vi skinaš naočare, jer su mokre, haljina ti je isto mokra, prilično. Neka, ne, ne. Bilo bi previše, i ovo je naravno dobro. Odavde deluje odlično. Ne, ne, bilo je to uživanje, vjerojatno, za muške. Ocena. Ocena dolazi na kraju. Kod mene je ocjena, inače. Bilo je perfektno za ovaj muški dio, ali imali su i ženske šta da vide. Ti momci su bili fenomenalni, stvarno. Genijalni su bili naši plesači. Ja poštujem tvoj izbor da si pomenio ipak ovaj drugi deo. Svaki ima pravo izbor. Glupo mi je da kažem da sam ja isto video. A što se tiče same pjesme, teško je tu takvu poeziju veliku donijeti, to neudoljiv, neumoljiv, ubiše me majko i to. Tako da uspjela si nekako to dočarati te. Ozbiljno dobar kompliment. Marija, kako ste tebi činilo ovo vokalno? Pa, vokalno je bilo sjajno. Ove, ja bih samo prokomentarisala malo taj kostim. Mislim da je možda trebalo da ti stavi malo veći taj Bruce Halter. Što? Da ipak, pa da bih više ličila na cestu. No, potpuno je u redu, da. Ja vam kažem, odavde je potpuno sve u redu. Pa da, odavde to ne izgleda. Da vi držimo vokalnog, imamo tu Jelane Tejvana, pa ćemo pričati. Pa dobro, ja nisam tu da komentarišem vokalno, ipak, mislim, to mi nije u scenariju, nego nešto drugo, ono kako su se oni ponašali tokom cele nedelje i tako dalje, ti si bila sjajna i ovo si jako profesionalno uradila i sve u svemu ovo je bilo dobro. Hvala. Hvala od srca, hvala od srca. Milane. Savršeno, divno. Lepo, mogo bi dugo da priča, nego se bojim da ne ozebe. Toplo je, Tanji, jaki su reflektori, sve je okej, okay. Samo i recite što mislite. Sve je divno, sve je divno. Koreografija divna, pesma divna, ti je divna. Naravno. Hvala od srca. Tršimo naočare, dodajemo mikrofon, sve radimo. Ivane? Dobro, ovo je pravi narodnjački specijalitet i sigurno si uživala u ovome. Ja kao neko ko se eto rekreativno bavi televizijom jednom nedeljno, moram da istaknem koliko sam ponosan na produkciju ovog šova, da se ovako nešto izvede na bini, zaista nije jednostavno i čestitam svim ljudima koji rade ovo, koji su ovo organizovali. Za mene onako, profesionalno gledano, veliki spektakl da sve to vidim. Mislim da si ti bila super, a zašto i ne bi bila? Kada pevaš Cecinu pesmu, to je prosto svet kome pripadaš i pripadaš mu kvalitetno i treba time da se baviš, očigledno ti ide. Mislim da je bilo odlično sve, svaka čast. Evo ti još jedan par naočara, Tanja. Hvala od srca. Hvala tebi što si nam ovo priredila i mislim da je došao trenutak da se smestiš. Tanja, tvoje mesto, hvala. Da, da, nabavit ćemo ti bade mantil, nemoj da brineš, nećeš te prehladiti. Bade mantil za doneti, molim vas. Trebaš Tanja, nam zdrava, ima još tu mnogo nedelja u kojima treba da pokažeš sve svoje talente i nove imitacije i zadatke. Dame i gospodo, bila je to Tanja Savić kao Ceca, slušali smo Neodoljiv, neumoljiva.